On kaže da nije to sporno oko ulaska, nego on je tu da zaštiti imovinu i boji se da ako radnici uđu unutra, da se ne ošteti imovina ili nešto uništi. Hoću ukraditi, hoću ošteti. Do sada smo ulazili u fabriku, nikad nikakav eksces nije bio. Mi čisto želimo da uđemo u krugu fabrike da se ovi ljudi zaštite od ovog jakog sunca. Tako je. Jer ne može tu na asfaltu ljudi da sede. Imali smo priliku da se tu koleginica malte ne onesvestila i imala predinfarktno stanje. On je rekao, pa dobro, kaže mi, ja sam, kaže, obavešten tako i on nije o svemu obavešten. Danas skupljamo se samo ovde, ispred, ulazimo unutra. A za dalji koraci, lično ću s njim da pregovaram oko eventualnog ulaska u fabriku. Tako da danas tu će biti. Danas je planirano, znači posle ovoga skupa idemo do opštine, Aleksandar Ćirić nas prima na razgovor, znači da vidimo šta je opština po tome i onda se vraćamo ovde da ljudima koji nisu uzeli primjerak tužbe, da im se podele. A sada da vam kažem šta je bilo na sastanku u Beogradu u petak u Ministarstvu privrede. Najprije nas je primila Aleksandra Cvijović, zamenik šefa kabineta u Ministarstvu privrede. S njim smo otpočeli razgovor i o svim problemima s kojima se susrećemo njoj saopštili. Rekli smo i o neisplaćenim zaradama i doprinosima što nisu uplaćivani od dana zasnivanja radnog odnosa. Ona se za neke stvari se kao prvi put da čuje, kao da nije upoznata. Nakon toga isto spomenuli smo i oko zakupa ovo, što smo mi protiv, što nemamo uvid u zakup i sve. Ona je tu reagovala burno kako je dobar zakup, kako to dobro ako neko hoće da kupi, da vidi ljudi da radi i ovo koji radi. I tu smo počeli nesuglasice da imamo. U to vreme je ušao državni sekretar Dragan Stevanović, s njim smo otpočeli otvoreni razgovor i izneli sve. On kao prvo rekao je da informaciju da nas se nama ne uplaćuje uopšte doprinosi, da on nema tu informaciju, da nisu obavešteni, da je menadžment krivo informisao, da ih nije obaveštao svemu. Kaže, oni su dolazili isključivo da traže novac od nas. Niko nije rekao problema. I on je nama lično rekao da više sa predstavnicima menadžmenta ili sada bivšeg menadžmenta neće da razgovara. Naloženo nam je da podnesimo krivične prijeve policijskoj upravi Pirot protiv menadžmenta i svih lica koji su u tome oštetili radnike. Mi smo podneli krivične prijeve tužilaštima, ali on je rekao da ne mogu oni da utiču direktno na tužilaštvo, nemaju ingerenciju, ali preko ministra policije mogu da utiču na ove krivične prijeve koje su predate u Ministarstvo unutrašnjih poslova. Tako da, tražimo pomoć od radnika, nekome od vas, da li je nešto prećeno, da li je izvršen mobbing, da li je neka zloupotreba bila, jer mi moramo da to argumentujemo dokazima, jer ne možemo nekoga krivično optužiti ako nemamo dokaza za to. Znači, očekujemo saradnju od vas. Krivične prijeve sastavljamo u toku dana. Svako ko ima nekog saznanja, informaciju, može meni da se obrati da bi sastavili kako valja krivičnu prijevu, da bi organi iz ministarstva radili posao olakšano i da im je sve dostupno. Znači, sledeće što smo razgovarali sa Draganom Stevanovićem oko tih dugovanja, oko tih zarada, on kaže, jeste, kaže, prestečeni postupak je, on nije imao prilike da kontaktira sa stečenim upravnikom, ali kontaktirat će. Rekao je, to nemoj da me držite za reč, pokušat će on da li mogu radnici svi da budu obezbeđeni poverioci u naplati ako dođe do stečaja, kao prvi po redu. Znači, ako postoji neka mogućnost, da ne idemo mi iz Fonda solidarnosti, nego ako dođe do prodaje, da mi budemo prvi namireni.